Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova kompletirala je radnu grupu za izradu lokalnog akcionog plana za mlade od 2016. do 2020. godine, a obaveza izrade ovog dokumenta proističe iz odluke lokalnog parlamenta s kraja januara. Izrada akcionog plana je počela. Počela je izrada lokalnog akcionog plana i to je jedan proces, to moram odmah na početku da kažem. Formirana je sada upravo kompletna radna grupa, da kažem komisija, sa 15 članova i članica. Tu su nam pedagoškinje, psihološkinje iz sve tri srednje škole, Centar za socijalni rad, Centar za kulturu, Kancelarija za inkluziju Roma, također policijska stanica, predstavnici iz policijske stanice, Doma zdravlja, naravno predstavnici udruženja za mlade i nekoliko mladih ljudi. U komisiji su stručnjaci u svojim oblastima i veliki entuzijasti posvećeni ovom važnom dokumentu za omladinu. Ima taj strateški deo, ima i akcioni deo. Znači konkretno šta nam treba u kom periodu, sa koliko sredstava da realizujemo. Znači mi to mogli da znamo, prvo moramo s jedne strane da istražimo potrebe mladih. Tako da tu anketu imamo, ja pozivam mlade, sad već kad smo kod nje da pomenem, da na sajtu Kancelarije za mlade, kzm.starapazova.rs, mogu da nađu anketu u desnom uglu, da izdvoje vreme da je popune, jer je to taj njihov glas koji je od presudnog značaja za ovaj dokument. Nesumnjivo da će primjena akcionog plana biti uspešna, jer u njegovoj izradi učestvuju ljudi koji se u okviru svog posla bave omladinom. Akt lokalnog značaja temelji se na nacionalnoj strategiji za mlade i pokrajinskom akcionom planu, a iskristalisala su se četiri prioriteta. Posao na prvom mestu. Zapošljavanje, aktivizam, bezbednost, međusektorska saradnja. Nešto što mi već sa tim anketama koje imamo polako obrađujemo, dobijamo oblik, ovo su neki predlozi kolega iz, kažem, iz komisije. Zapošljavanje je najveći prioritet i u našoj opštini, naravno u celoj državi, pa i u celoj Evropi, vezano za mlade. Skupština opštine je oročila izradu lokalnog akcionog plana za mlade na 6 meseci, što znači da će se njime baviti krajem leta novi saziv lokalnog parlamenta.